mi smo početkom juna, negde 3. do 5. ili 6. je, ja mislim, juna bilo gotovo sa instaliranjem i sad smo u tom nekom probnom radu i za sad je sve u redu. Ono što nas očekuje, imali smo mali problem sa katastrom, dakle potrebni su nam neki papiri, neke podloge iz katastra da bismo zvanično predali distribuciji na zahtev da se uključimo u njihov energetski sistem i da taj višak struje, o čemu je gradonačelnik govorio, predajemo njima u trenucima kada imamo veću potrošnju nego i našu proizvodnju, da odamo povlačimo to u letnje mesece. To u letnjim mesecima sigurno neće biti, to nam je više za ono prelazno vreme i za zimi kada je manje sunca. Mi smo 27 kW smo instalirali, treba još da se dorade neki paneli da to bude 30. I to smo radili zato što je neki proračun pokazao da je naša godišnja potrošnja tolika da ćemo sa ovom snagom, da kažem, ove solarne elektrane zadovoljiti sve naše potrebe, tako da bi na kraju godine kada se mi prebijemo sa distribucijom ko je koliko kome davao i povlačio, trebalo bi da budemo na nekoj nuli. Dakle, to je ušteda od nekih 1.500.000 i 600.000-700.000 dinara nam je bio godišnji račun, sada će ta poskupljenja, pa će verovatno to biti i više. Tako da, eto, ispada da ćemo to vratiti možda za godinu i po ili dve godine, tu investiciju. I nije samo to bio cilj, želimo da i mi kao javna preduzeća podržimo tu borbu sa cenama i sa energentima, da utičemo na zaštitu životne sredine, da namanjimo pritisak na elektroenergetski sistem, da uđemo u te obnovljive izvore energije, i to bi bilo dobro kada bi uradili svi, bilo bi nam dosta lakše.